Večeras je Milan Milošević ugostio dve pobednice reality programa Zadrugo u emisiji Narod pita. Luna Đogani i Iva Gregorić progovorile su o temama koje zanimaju javnost, a gledaoci su se javili uživo u program kako bi prokomentarisali njihovo ponašanje u realitiju i postavili im neko pitanje. Miljana Kulić uključila se uživo u emisiju i otkrila da je definitivno stavila tačku na odnos sa Lazarom Čovićem Zolom, te da je morala da reaguje čak i hitna pomoć zbog njihove rasprave. Ja ne podržavam ni jednu ni drugu, kao ni sebe, jer sam mnogo stvari uradila. Naprimjer, Luna nije upropastila svoj fizički izgled kao ja. Ja nisam slušala svoju majku. Nadam se da će Luna poslušati svoju majku uskoro. Ja sam sinoć to okončala sa Zolom. Ja sam sve vrijeme od sebe pravila budalu. Ja sam preko svega prelazila i dozvoljavala sve, a pričam za sebe da sam inteligentna, a kritikovala sam Lunu. Ja se učim na svojim greškama. Hitna pomoć je bila ovdje u stanu. Rekla sam da ne može da spava do 5 svakog dana. On mi je pisao da će biti u igraonici, da se njegova majka raspada. Mami je pozlilo zbog svega što je čula šta je radio. Manipulisao je. Zvao je ljude, priča im svašta, kao i Orozovića što je izmanipulisao. Mene je zvao jedan njegov drug. Ja sam rekla da neću dati novac, jer treba mom detetu, da bih mu omogućila bolje sutra. Ja sam pored njega non stop jela, prelazila preko svega, opraštala i uvek sam gledala da Željko nema oca, ani on. Sve je planski uradio kada sam mu rekla da dug neću da mu vratim i da novac koji budem zaradila isključivo trošim na Željka i nekretnine. Slagala sam Pink RS da sam u drugom stanju, a razlog je njegov ulazak u reality. Sakrio je lično kartu, šutirao me na ulici i pljuvao, zvao je policiju i pričao da ga maltretiram, a sve vrijeme mi je držao ruke. Janjušu i Orozoviću je tražio novac da mu daju 2000 evra. Okretao me protiv majke, radio je neke nedozvoljene stvari, išao u kladionicu. Sada je stvarno kraj. Neću više prelaziti preko ovoga. Ja nikada nisam bila zanimljiva sa Zolom. Ja sam najbolja kada sam sama, kada se ne svađam sa ljudima, kada sam spontana, kao i u Zadruzi 1 što sam najbolja bila. Sada sam ostala pored onih cena, isto kao Luna, dno dna. Ali vidjet će Luna jednog dana kao što sam i ja videla, kada joj ne daj Bože se desi ono što se meni sinoć desilo. Hitna je došla i da idem na intervenciju. Ne znam koliko je uzeo od Janjuša, prevario je dečka iz igraonice. Ljude u Nišu je lagao da smo gladni i žedni, da Željko nema šta da jede, da nam mama ne daje novac, ispričala je Miljana.